Vidiš tu? Pa zavuto sam sebi nogu. Ostav, ne, dirat, ništa. Ništa, evo vi. Ništa dirat. Nemoj to. Ne. Evo leću ja. Lez dole, ajde. Mogu da letim. Lez. Lez dole, piš. Pita je pogodila. Stopio sam, nemam ni oca, nemam nikog. Dobro je, ne trebaš plakat, ne boj se. Samo mi izliječite da s vama idem. Izliječit ćemo mi tebe, ništa se nismo mi četnici. Odakle si ti? Selo kod... Iz? Selo kod Majevce iz Zabrđa. Nećemo te ubiti. Ne bijemo mi. Nemojte, braćo, molim vas. Braćo. Nismo mi braća. Pa znam da ste prava vojska. Jeli? Jeste. Ja. Jesmo vam rekli ko vas napada? 4. gardijska. A mi smo imali rupe. Vidiš ti ovu? A jel znate ko vas napada? Jeste znali ko vas napada? Crvene beretke. Mi smo imali rupa, nismo veze imali. Je znala, jeste vam rekli ko vas napada? Nije niko, pa nema nikog. Prva je komanda pobjegla. Jeli? Komanda prva pobjegla. Eto, vidiš kakva ti je komanda. Ajmo sad njih. Mogu da se... A moramo. Ajde. Daj pomoć. Ajde. Ne.